Ljudi, ovo je drugi video za danas, imam video sa mojom sestrom. Šta radi? Kasija! Ne radi Ito! Šta? Ito! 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 Ito malo! A video da vidiš, evo sam. Evo ću sad. Pa super je. Šta je ovo? Se iti. Promičeš. Ja iti. Ja sam najbolji Kasija babysitter, sam da bi znaš. Ja ne mogu da veram ovo. Dete ništa ne sluša. Daj mi ruku. Sad ću da dobiš batine. Daj mi ruku. Seks, seks. Gle što uradi. Stvori jedan mali. Hvatit ću je sad. Otišla sad kod mame. Stvori jedan. Ovo je malo glup video što sam snimio. A ovo moji video nisu. Samo da snimamo video, ja i ti. Reci, ja sam Kasija. Ja sam Kasija. Volim svog brata. Volim svog brata. Reci, ma, ja, ćao. Reci, ja sam mala beba. Ja sam mala beba. Bravo, sve znaš. Pokaži šipak. Šipak. Čekaj, čekaj, ne vidi se kako je pokazala. Napravi facu kao da plačeš. A kao da se smeješ. A kao da si ljuta. Kao da si pala. A to ne smo, to još ne smiješ. Ali znaš to se stvari. Ajmo kod mami i tate. Teško je da čuvaš malo deca. Teško je, baš je teško, ali kad je dete dobro, uopšte nije teško. Da. To ne znam šta je. A da, znate onu Minecraft vodu i kukoške, ona kao... Kako se zove? Nije perje, nego neko meso. E pa, tu je sad ovde bilo. Ne znam kako vam objasnim. Snimat ćemo to snežno preživljavanje. Jedva čekam. Moguće biti dobro, jedno čekam, ništa nisam uzo. Znači, ja mislim da ću danas snimiti, to sam već rekao u prošlom videu. Uj, ponovno mi uključena ova vibracija, šta je ovo, ljudi? Nemam pojma, samo sam tu... Mamu, tati! Evo, ljudi, moram da završim video. Reci, čao!